pošto sam prošao sve mlađe selekcije u napretku, poslao sam posle prvog tima, debitu u prvom timu, poslao sam na kaljenje jedinstvo iz Paraćina, u Topličajnu, SFS Borcu, budućnost iz Popovca, Rajalu. Posle 6 godina došao sam u svoju kuću, vratio sam se kući. Moja specijalnost jesu slobodni udarci. Postigao sam sada ove sezone 3 gola. Ja mislim da je najbitnije hladna glava i naravno rad na treninzima, svakodnevno ostajanje posle treninga i vera u sebe naravno. Očekivanja su velika. Osigurati play-off, boriti se za Evropu, što je ovakav klub kao Napark to i zaslužuje. Očekivanja s moje strane, budem još bolje nego što sam bio prošle sezone, da radim još više i verujem da će to biti dobro uz iskusni igrač i verujem da ću da napredujem iz dana u dan i da ću to da pokazujem na terenu. Moj otac je bio ovde 12 godina i ostavio dubok trag u klubu, sigurno ga svi navijači i ljubitelji napretka poznaju. Šta da kažem, i upola da učinim što je on učinio, bit ću prezadovoljan, ali ću se potruditi da budem i bolji od njega. Bože zdravlje.